Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft, dakle ovo je 4. epizoda. Evo sada ćemo pokušati da nađemo dijamante gdje smo ih stali i za početak uzet ću ovu radnu tablu, stavit ću je ovdje i da napravim, ne, to je šljunak. Ćao ljudi, ja sam strašni brat. Znam. Da, Snimali dobro, je sa mnom prošle 3 epizode. Da li ste vam kažem da je tu moj brat, on skoro biti možda u svakom klipu. Evo ga, idemo. Ne, neće da privlačimo. Zočići. Moram skoristi. Ajmo dijamanti, volim vas. Gore. Op. Ajde. Evo su! Top! Stavi udari. I sad ova neće. To se traži. Bogati smo! Sad se dereš be. Znači moj brat kada vidi dijamante on poludi. Da, malo više. Mnogo više, znači vi to nemate pojma. Evo, dalje ne znam samo dakle ovo ženski skin, ali nema veze. Ja ću odmah, ne znam da napravim butke. Ne, nemoj. Kramp ti treba za obsidijan, ali nemoj odmah da praviš. Ostavi. Odmah. A kramp nemoj da koristiš. A brate, znaš koliko kramp? Brate, slabo ti skine. Najbolje ti je da napraviš barem još 3 krampa. Ima su napravim. Kamena. Barem još 2 kamena krampa. Čekaj, idemo sada da... Treba se uzem jednu vodu kad uzem bilo. Šta je se zagledao? Šta? Šta je se zagledao? Nas. Ali dobro, dijamantski kramp će mnogo sporo se troši. Ja volim da se stavio 2 da napraviš enchant. Da bre, a nemam šećernu trsku, a imam šećernu trsku. Znam ću ti šećernu trsku. Pa za papir. A da, knjige. Barem da imam oko 2 police, ne moram cijelu, može jedna samo polica s knjigama. Treba 15 polica da bi... Ne mora. Tu gdje je lava, imaš kopu. Nađi vodu samo. Samo da umrem ovdje. Jednom kad bi me ubio lava, ja sam lagao zbili se Minecraft, mogu se svi zanimljivati. Ćao lava. Penji se na gore da bi mogao da, možda ima i tu kod lave. Čuti, nemoj sada da mi padne lava i da te ubijem, znači. Srećni pa ovo Minecraft malo retardirano igrica pa ne možeš brzo da pada. Moram da budu ovo blizu ovdje. Čini se da si našao na grudi ili si ti posto. Znači mora da i kamen bude odmah tu. Evo ga red. To nam ne treba. Ako bude kao i prošli put za dijamante, što se tiče dijamanata, onda će biti super.
Pa pun sam inventara staću. Čekaj, vam ću staviti. Imam puno kamena. To mi ne treba. Odalje se malo zbog toga što uzimaš. Ne red! Kiša pada. Po izvrtila da ne pada kiša i kao će mi sve struju. Pa kažem, čekala prince da pada da prince pada kiša. To je moj redstone. Tu smo za nam. Čekaj ćemo na početak. Ajde. Čujem. Stavi baklju. Zbog toga što je YouTube zamrači klip. Aha. Stvarno. Aha. Sve, to mi treba. Šta ću se uopšte priči? Kamen ti ne treba toliko. Ne treba ti šum. Baci još jedan štak. Još jedan stak kamena. Neće. Sad ću česti. Ljudi, sad ćemo izaći iz ovoga, nećemo tražiti dijamante, tražit ćemo neki drugi put. Imamo mi još puno epizodu snimamo. Dok ne odemo u end. Da porazimo zmaj. Da, hoću stvarno poradim. A ja tog da završim, snimim sam, ne znam kako se napravi. Šta? Teleport. Teleporter, ja mislim da ne može da se napravi, možeš da ga nađeš u prirodi. Znam kako može da se nađe. Ali, brate, treba ti, da bi otišao u end, treba ti ender očiju. Kako to dobijem, brate? Ubijaš endermene. Ali ja kad ubijem endermene, ja dobijem sam ovo krajničko oko. Pa to! Ono što baciš pa se stvoriš. Da, prebaciš se to. Ali ima ono drugo beše što traži rudnik odmah. Znači da ti pokaže, nema veze. I treba ti bala. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!